Almir Delić, dobro poznato lice iz Maglaja, Bosna i Hercegovina, ima 34 godine. U timu je kod našeg gostujućeg mentora Saše Matića. Prva pesma Da nemaš drugoga, Šabana Šaulića. Ovde pored mene je Almirov otac i Almirov rođeni brat. Dobrodošli, gospodo, kod nas. Hajde čujemo šta je pripremio. Radujem ko ženi, radujem ko ženi. Ti zbog koje ljubav treperi u meni, treperi u meni. Da nemaš drugoga, da nemaš drugoga. Samo ti meni suđena, ti samo ti moja sudbina, ti samo ti meni suđena, ti samo ti sudbina, moja sudbina. Hvala, hvala, bio to Almir Delić iz Maglaja. A sada Nermina Mamanović, Živinica, po podacima ima 35 godina, produkcija je izabrala za ovaj nastup. Upravo ostavljena Jelena Karleuša, prva pesma. Ajme! Plavo svetlo, vraćam stvari sve na mesto tamo, tamo gde smo. Upravo, upravo, ljubav vodili, za ti put čutali i govorili. Upravo, upravo, ja sam voljena i upravo sam da, trema čini svoje. Tenzija, sad na sve se misli, na izglede, na ponašanje i sve ostalo. Kako uhvatiti matricu na vreme? Kaže Jelena polako, slušaj, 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 polako. Nađi ton! Ne plaći devojko, ljubav će doći sama. Tako je. Sad se vratila. I tako se sanjim. Učeš već godinama. Sad nema ko da ti raspoloženje kvari i više prostora imaš za svoje stvari. Upravo, upravo ljubav vodili, zadnji put čutali i govorili. Idemo dalje, ponovo Almir Delić iz Maglaja. Prokleta je violina. To je pesma njegovog mentora, Saše Matić. Sa njom je pripremio i radio. On nosi naočare ili ne nosi naočare? Nosi. Nosi, s tim što danas ne nosi. I nosi i ne nosi. Želeo bi samo da je vidim, pa nek umrem iz tog časa ja. Baš je volim svima iz inata, makar ljubav ta me ubila. Dotakla me je do same srži, ranila me ženskom sujetom. Ni sam ne znam šta me to još drži, pa se kockam sa svojim životom. Prokleta je violina, što radim ga trista ima, da mi bolnu dušu truje uvek kad joj
čuje. Ej, svirači, krv mi dajte, moju pesmu zapevajte. Prokleta je violina, što razloga 300 ima. Da mi bolnu dušu truje, uvek kad joj zvuke čuje. Zapevajte. Hvala, hvala Almire. Napušta pozornicu sa 4 glasa. I ponovo Nermina Mamanović, Pametna i luda, Marija Šerifović. Druga pesma, balada. Kako će Marija da reaguje na ovo, da vidimo. Ne gledaju zid predrasuda, jer sve sam ja i pametna i luda. Anđel i đavo pod istim krilima, nikad na vreme, uvek za inat kasnila. Zavoliš me najgoru, dobit ćeš me najbolju, svakom života koliko može podneti. Kome sam bila zlo, svakom šta je budio, pisere je lako ti školjku pokušaj zavoleti. A, imamo pet, pet, tri. Dobro, raduju se. Trenutno je Nermina na granici cenzusa. Da li će da uđe u parlament četvrtog kruga, a? Zavoliš me najgoru, dobit ćeš me najbolju, svakom života koliko može podneti. Nekome sam bila zlo, svakom šta je budu. Pokušaj zavoleti. Evo ga šestica, evo! Ajde se laktamo, ajde se laktamo. Pristižu glasovi 6-5, 6 u korist Almira Delića. Čestitamo ti na ovom odličnom prolasku. Hvala puno. I svakako bravo, pozdravljamo. Sam. Da, da, evo. Hvala puno. I tebe. Naravno, žiriju predivnom. I hvala mom mentoru. Tako Sale, je. Sale, tu može aplauz, molim. Tako je, dobroveče, Sale. I Emiliju i... Dobroveče si. Čekaj, Sanja, pusti voditelja da priča. I vječitom direktoru, hvala puno. Vječitom direktoru. Vječitom direktoru. Vječiti direktor. Čekajte, ajde da ne rušimo. Ajde da ne rušimo tradiciju. Slušaj, Deliću, vidi, ti ćeš od sad biti i voditelj, ne samo pevač. Pa ti, bre. A, dobro, i... Nermina, ako, Nermina Mamanović. Ako budeš vodio kao što pevaš, bit ćeš najbolj voditelj na svetu. Još stiže komplimenata. A na dvojci, na poziciji dva, Nermina Mamanović. Mamanović iz Živinica, Bosna i Hercegovina. Vidi, pet glasova, to je više nego dovoljno da ideš dalje. Tako samo da tvoj bosanac. Samo tvoj bosanac ti nije dao glas. Uplašio se da ga ne izabere slučajno za mentora. Ne pa onda, svome, tako se to kaže. Da. Dobro, koliko si dobio para, kandidat broj 1 prošli put u takmičenju? Pa samo od mene dobio evre, od vas je dobio sve neke dinarčiće. Nije, dobio je od mene. Ajde da ne rušimo tradiciju, ovi koji nisu dali neka ga časte sada. Takve ja, pesme je pevao ja večeras. Ja jedino da izvadim iz donjeg veša, ja nema. Šaban. Pa nema veze, nećemo se. Jel ćeš nam oprostiti ovaj put? Da, naravno. Okej, okay, ajde, za sljedeći put spremit ćemo novce, a ti spremi isto ovakve pesme. Dobro, samo da kažemo za Nerminu Mamanović, ona je 2017-18. Bila u polufinalu i jedan korak joj je trebao do finala, sad zašto nisi prošla, ja ne mogu da se setim, to je isto bila teška grupa, sve to, ali u svakom slučaju prvo, dobroveče Sale Tomatića, zdravo Sale. Dobroveče. Jesi dobar, jesi? Ja, odlično. Jesi zadovoljan, 6 glasova. Super.
Prošli put nisi mogao da dođeš iz opravljena razloga. Kad je poslao Almir meni snimak, ja sam znao da je to šest. Ja sam znao da je šest glasova kao kuća, nema priče. Da, da. Je li, ovaj, Deliću, si ti zadovoljan s mentorom, a? Pa kako da ne? A nije loš, a? Ka, pa nikad u životu se nisak i nisam lakši da govorim. Dobro, ajde, čujem, evo, čujem Bosanca. Kakav pevač, takav i mentor. Takav i mentor, da. Ajde, čujem Bosanca, on je zakinuo ovaj Mamanovički. Pa nisam zakinuo, ja jednostavno cijenim da... A šta cijenim? Ovaj... Da ti kažem, Popović, ovo što si ti naumio, ja to nisam dao da se uradi i tačka. Jer, bazi, ovaj, prosto, pa to što si htio, to nije moglo ovog puta proći. Bolji je bio prvi kandidat, drugi kandidat, ova, mama... Nermina. Nermina. Problem je bio kod Nermine sljedeći, zato što je u... prvoj pesmi, u prvoj strofi bila niska za pola tona skroz. Tako matrica je išla iz S-mola, ona je pevala D-mol, ne znam ni kako je uspelo to. Ali u drugoj pesmi je pokazala devojka da zna... Prejak bas, Saša, prejak bas ih je... Matiću, služite uvo ko slona. Bravo! Matić ima apsolutni sluh, ja nemam. Ali sam čuo da nešto, ovaj, to pola tona mi se vrti po glavi. Gdje ćete pjevati ovu nje... Nije pola tona, četvrt tona je bilo sale. Pola. I Nermina, ko te tera vreda pevaš? Pevaš ovu Jeleninu pjesmu gdje svi padnete u strof. Jelena mi dala glas, Bosanac mi nije dao glas. Ali gdje pjevaš tu? Znači, nijedno ne mogu nikad pjesmu pjevati. Ne moraš i ne... Ovu godinu smo zajedno radili. Nećemo više sigurno... Čekaj, stop! Šta smo radili? U Danskoj smo novu godinu zajedno radili. Pa jesi ti bila to? To sam ja. Pa ti samo pjevala ko carica ovdje ništa. Gde ste radili? Čekaj da čujem. U Danskoj. Da. Koliki mu je bio honorar? Nova godina. Krio je od nas. Krio je od nas. Da. Šta je? Tako je bolno! Čekaj, tišina! Nisam devojku... Pošteno čuo, šta je krao od vas? Šta krio je, Popoviću. Dobro, nekako. Popoviću. Bakšiša je dobio za to. Pazi. Šta je dobio Bakšiša? Na ravnopravne časti smo Bakšiš svi podijeli. A dao je Bakšiš, jel tamo? Tako je. Popoviću. Ja kad sviram, evo je sad, reci, je li niko pjevao kad sam svirao? Ne sjećam se. Ja kad sviram sam. Dvojka mi fali. Znači jeste. Sam sviram i uzmem sve što narod dobrovoljno da. I podijelim sa muzičarima koji su me pratili. A i da pjevačima koji nisu pjevali tad sa mnom. Pa to i mi radimo, šta? Ne znam, svašta se priča za vas. Za vas se svašta priča. Ma nemoj da priča. Inače da vam kažem, Bosanac je, pre što je došao u Zvezdama Granda, poslednji put je pre 40 godina svirao Novu godinu. A od kad je u Zvezdama Granda, svake godine, te u Americi, te u Danskoj, te u Nemačkoj, te u... U Bosni. Čekaj, Popoviću. Podeliti mi to. Čekaj, Popoviću. Pa moram i ja nešto da kapitalizujem od ovoliko poniženja ovde. Da se, da kažem, bila si dobra, ali si pala. Ali si pala. Evo, to ti je potvrdio i Sale. Znači, ta pjesma, koja je najteža od svih, ali pjevaju se dvije Sale, izvini, koja je najteža od svih pjesama na planeti, uvijek se sapletete u strofi. Jer vam izgleda strofa u prvoj. Prema tome, kad krene refren, i tako to ide do kraja. To ja oplemenim da dobije na saftu. Baci u vojku. Znači, nisam mogao se... Da je on bio za nijansu lošiji, mada vučeš malo u falš naviše na izdržavanim visokim tonovima, je li tako, Sale? Sale, apsolutno. Almir ne vuče, da znaš. Stabilan je. Da, dobro. Da stabilni ne može. Slaže se. A ti ga je šuknuo sada, imaš molim sada. Sad. Ti ovde zamajavaš sve nas. Mislim, ja kao vaniše, malo, mi čutimo, pričutimo u stvari. Ne, Sale brani svoga, normalno. On brani svoga, malo mi ga je, moram priznati, pokvario od kad je bio kod mene, on nije to radio, ali se opustio očito. Da. Znači, nemoj... On je u dve emisije dobio
dobio 12 glasova, druže moj. Je li tako? Voditelj. Da, da. Znači, to je... Kontam šta bi dodao. Vodi računa o tome, vodi računa o tome, a imala si i broj telefona, mogla se javiti, dobila bi taj glas bez problema da me posjeti. Ne, ljudi, ali čekajte, ali bez zezanja. Ja vam tvrdim, Jelenine pesme su ekstra teške. Nezgodne su za pevanje, nezgodne za takmičenje. Izgledaju naivne, ali jesu. Ja to stvarno mislim. Ali su atraktivne. Jesu atraktivne. Ja kad vidim pevi tvoje pevi, iskrljaće se svaka. Jeste čuli šta je rekao po sada? Šta je rekao? Izgledaju lako, ali jesu. Dobro, ja čujem Jelenu. Pa evo, ja moram da kažem ono što je meni najbitnije večeras bilo, a to je ta samouverenost, ta sigurnost. Kandidat broj 1, ti si prišao, ti si zverka, ti si za show biznis rođen, tebi je sve jasno, ti fantastično pevaš, opustio si se, imaš super nastup, ne plašiš se kamere, ne plašiš se nas, tu si bio na korak do nas, nisi gledao ni gde treba da stojiš, samo ti je bilo bitno da baciš tu energiju ka nama i to je bilo super. Ja sam to nagradila. Znaš, meni se sviđa ta drskost. Vi Bosanci imate, evo, kao Nermina, Nermina, za svaki odgovor večeras Bosancu, ja bi ti dala još po jedan glas. Znači, ta drskost, ta kako tebi radi mozak, kako si ti si rođena za ovaj posao, ti treba da se baviš ovim i mislim da ćeš daleko dogurati. Ta samouverenost, ta drskost, taj jednostavno stav, pored dobrog pevanja koje oboje imate, mora da postoji stav koji ja nagrađujem, evo ovako. A Nermina, stoji da ti je druga pesma mnogo, mnogo bolje legla. Ova prva je Koska, ali zbog druge pesme nema šta se priča, pokazala si da fantastično pevaš. Hvala puno. Halo. Izvoli, Marija. Pa da, Nermina, vidi, jesi u ovoj prvoj pesmi upravo ostavljena bila u problemu u strofi. I videla si, mogla si to po meni i da vidiš. I ga budeš čula snimak. Naprosto nema precizne intonacije kad krene matrica tu i to. Boko pogodi taj prvi ton. To je stvarno stvar lutrije. Ali si u drugoj pesmi pokazala da znaš da pevaš. Malo si možda previše prefilala u nekim trenucima tu pesmu. Jer ta pesma, bez obzira što klarinet svira foršpil ili ti temu tako kakva jeste, to je pop pesma. Da, i tu jeste glavna caka, razumeš, što bilo koga bi povukla da pomisli da je nešto drugo, u stvari nije esencija pop muzike. Ali si dobra, tebi je ovde mesto i imaš moju podršku. Marija, da li ste vi primetili da Nermina je promijenila malo uopšte svoj nastup i sve to? Pa, dosta je slobodnija, energičnija i tako. Pogledajte kako izgleda žena sa 35 godina, svaka ti čast. Bravo. Super. Sa druge strane, kandidat broj 1, pevao si dobro. Meni lično si bio bolji u prethodnom krugu. Ono što ti ja zameram u ovoj pesmi je suština u ovom krugu. Suština prve pesme je ti kojoj se samo eto, toga nije bilo. Znači, to ta pesma se peva kao zbog toga. Stop! Dobro, ali samo da čujem kako se ta pesma peva, taj deo. Ti kojoj se samo moram da se ne složim sa Saletom. Ja. Ta ide. Nije Salet. Ti kojoj se samo na matrici, na matrici je malo to. Nema veze, da, znači to je original. Ali razumijem, znam. Jel kapiraš šta naravno, sam... Naravno, i slažem se 100%. Eto, to sve po originalnom ostalo... snimku je... Tako je. To je to. Sorry. Eto, sretno, svakako. Šta da ti kažem? Da je bila neka pesma kao Kafanica, Laganica, sad bilo još bakšiža. Opet putni troškovi, visi. Pa ti pevaj. Dobro, Bosanac, izvoli. Evo, pošto ja svakako... A ti si već pričao, Čekaj, pošto ne uzimam kandidate... Pošto ne uzimam kandidate, ti možeš slobodno da daš da bira Nermina koga bi mentora htela. Ne može sada, nema šestog glasa. Pa ne uzimam ja inače.
Ne, ali ne može. Da si dao šesti, ona bi birala. E, ali baš pošto mi si žao. Bio škrt, to je to. E, baš mi žao. Viki, daj ti, objasni Bosancu malo, molim te. Ne. Slažem se sa Marijom, što se tiče kandidata broj 1, sa Kafanicom, Laganicom, si mi bio bolji, ostavio si mi bolji utisak i apsolutno sve ovo što ti je Marija rekla za Šabana u pesmu, to je tako. Ja samo želim nešto da dodam. On treba malo da peva i te show pesme. Tako je. Nemoj mnogo da se zalećeš ti kod Šabana, nije to baš tvoj fazon, zato ti nisi mogao tu da dominiraš večeras. Prošli put si bio bez mentora, dobio si 6. Ovo je meni je jako drago da je tvoj. Nije bio bez mentora, ne. Sale je meni rekao tačno šta treba da pila. Ne, nije mentor bio prisutan. A, pa dobro. Da, ali sad je Sale došao i još jača podrška, ti umjesto da budeš bolji, ti si tu malo zakazao. Nemoj Šabana više, to je moja preporuka. A što se tiče Nermine, je li Nermina? Nermina. Koliko si u prvoj bila, tako nisi se ukrcala, toliko si u drugoj, meni baš bila lepo, ono, sve kako treba. Žao mi je što nisi dobila taj šesti glas i da biraš mentora. Da. Trebalo je tako. Je li Jelena pričala? Čekaj, jeste. Aha, Đorđe. A ja nema ništa više o narodnoj muzici govori s tobom, nego priča o briškuli, razumiješ? Sve su ti lipo rekli, a šta se male tiče, mala... Tako si i Jupka i Šesna, tebi je mjesto u takmičenju. Kakva mala ova je zverka, jedna zverka. Opasna zverka. Ja samo zverka. Ne mogu vjerovati da si ti bila mirna te 2017. 2018. godine. Ovo sa šta si nemirna, to nam triba, razumiješ. Tako, ostani nemirna i super ćeš biti. 100% si u pravu. Ana? Nervina, dobila si lepe kritike, mislim da si sad još bolja nego što si bila one godine. Vidi se prosperitet i napredak. A što se tebe, Deliću, tiče, poslušaj malo ovo večeras, saberi se, presaberi se. Ima tu mnogo lepih pesama koje ti možeš da pevaš kao štos. Ne mora uvek da bude Šaban, preteško. Nađi sebi nešto laganije kao što je bila ona Kafanica. Dobro. Sali, imaš nešto da dodaš još? Ma ne, ja samo želim da kažem da Nermina, opet sam rekao, u drugoj pesmi ona je pokazala da devojka ume da peva. Tu bi se složio sa Marijom. Malo je više trilera bilo u toj drugoj pesmi nego što ta pesma uopšte ima. A što se tiče Almira Delića, mogu ja malo biti pristrasan. Mislim da je ovo čista desetka večeras bio. Tako je, može tako. Mili, izvoli. Samo da ja kažem nešto, Popović, pošto moram... Opet hoćeš ti? Pa koliko puta ja i ove godine sviram na istom mjestu u Danskoj, da znaš ovu godinu. Čisto sumnjam. E, vidit ćeš. Čisto sumnjam. Samo da pitam nekada. Nećemo mi niđe. Otkaži mu. Jel ti pevaš na koru u Danskoj, ponovo? Ma kakva Danska, nema nama maknut nigdje. Nema, da. Ej. Ništa se čuli. Maro, Maro. Sedim, Sanac. Molim vas... Pošto je ovo poslednji par, samo držite kameru na Bosancu, zato što će da pobegne. Mili, izvoli. Admire, sve što su ti rekli, sve su pravo. Meni si samo bio malo u donjim lagama, nisi bio konkretan. U strofi na prvoj pesmi. Ali gledaj, ovo što su ti svi savjetovali, te pesme koje dižu energiju, kao što je bila ova Kafanica i ovo ono, gledaj, to jako malo njih zna da izvede kako treba. A ti to radiš fantastično. Tako da, skoncentriši se na to i toga što je to jako skupo. To je jako skupo. Ti si podigao i show i to je na nastupima ono nekako dobrodošlo. Obrati pažnju na to i sa Saletom. Sale zna, na primjer, jedno 2000 takvih pesama koje dižu onako na prvu. Nervina, svaka čast, po meni si zaslužila 6. Moram da kažem, i Žiriju, kad matrice idu tako sa basom, jako je teško ući na te strofe. Tu si se ti izgubila, ali bez obzira bilo je za 6, ali nema za 5. Ok. Hvala puno. Bilo je odlično, oni su to nagradili. Hvala.